Neki će reći da je ovo možda mnogo rano da pričamo o nekim značajnim i važnim temama, ali ja se ne bih složila, pa sam baš izabrala ovaj termin da pričamo o bezbednosti u saobraćaju. Dobro jutro želim našem gostu, gospodinu Mirku Kokoviću, pomoćniku direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Pre svega, dobro jutro. Dobro jutro vama. Dobro nam došli i hvala vam što ste se probudili ovako rano da budete naš gost. Hvala vama što izdvajate medijski prostor za ovu temu. Evo, ja dok sam dolazila na posao, svi mi koji moramo rano da ustanemo, imamo prilike da vidimo da u gradu nema puno vozila, ali ima saobraćaja. I sad moram prvo da vas pitam, kada se dešavaju saobraćajne nesreće? Da li je to možda baš ovaj period kada se mladi vraćaju iz noćnog života ili to neko drugo vreme? Postoji više uticajnih faktora zbog kojih nastaju saobraćajne nezgode. Jedan od uticajnih faktora koji je prisutan u svakoj devetoj saobraćajnoj nezgodi, a to je prisustvo alkohola kod vozača. Upravo te saobraćajne nezgode se dešavaju baš u ovom periodu, kada se, pogotovo kod mladih lica, kada se vraćaju iz izlazaka kući i jednostavno to je neki period dana kada se dešavaju obično čak saobraćajne nezgode sa težim posledicama. Mi svakodnevno, nažalost, čujemo da se dešavaju neke saobraćajne nesreće. Koliko ima uticaja alkohol, koliko nevezivanje pojasa, šta je ono što je glavni uzročnik? Nepažnja? Postoji, imamo jednu kampanju, jedna od naših kampanja koje sprovodimo, koja je posvećena mladim licima. Ona je informativnog i edukativnog karaktera i slogani te kampanje su upravo četiri najčešće greške koje prave mlada lica, a to je vožnja pod dejstvom alkohola, prekoračenje brzine, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje. Kada pričamo o sigurnosnom pojasu, recimo samo na račun nekorišćenja sigurnosnog pojasa u Republici Srbiji od 500 smrtno stradalih lica u proseku na nivou jedne godine, samo na račun nekorišćenja sigurnosnog pojasa izgubimo preko 120 ljudskih života. To su veliki brojevi. To nam je veliki problem i jednostavno ne možemo da prihvatimo to zato što dok recimo Švedska jedna, uvek se poredimo, Švedska nam je kao reper za jednu naciju koja ima tu saobraćajnu kulturu, oni imaju problem sa 2% stanovništva, odnosno 2% vozača i putnika koji ne koriste sigurnosni pojas, dok kod nas negde oko 85% vozača i suvozača koriste sigurnosni pojas, a to je znači kada govorimo o putnicima napred, a na zadnjoj klupi negde oko 19, odnosno tačno 19,2 putnika koristi sigurnosni pojas, što je znači tek svaki peti putnik pozadi u putničkom automobilu koristi sigurnosni pojas. To su jako poražavajući podaci i mi jednostavno svi u skladu sa svojim nadležnostima moramo da damo maksimum Agencija za bezbednost saobraćaja preventivnim aktivnostima, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa druge strane represivnim aktivnostima, da te procente, odnosno te brojke, značajno povećamo. Šta čini konkretno Agencija za bezbednost saobraćaja? Da li postoje neki projekti? Kako afirmišete ljude da obrate pažnju i na ove sve statističke podatke koje ste vi izneli, da im skrenemo pažnju? Kako edukujete mlade, možda u školama? Da li postoji neki projekat? Osnovna delatnost Agencije za bezbednost saobraćaja jesu preventivne aktivnosti. Mi preko, da kažem, tribina i kampanja pokušavamo da promenimo svest kod svih starosnih kategorija, počev od najmlađih, da ih upoznamo sa nekim osnovnim pravilima saobraćaja. Mladi su nam najveći problem, svake godine izgubimo preko 120 ljudskih života, mladih ljudskih života.
Zatim imamo i starosnu kategoriju 65+, to su najstariji učesnici u saobraćaju i oni su nam isto veliki problem. Recimo polovina smrtno stradalih pešaka, a prošle godine je bilo preko 100, odnosno tačnije 126 smo izgubili pešaka. Oni čine polovinu smrtno stradalih pešaka i polovina smrtno stradalih biciklista također čine starosna kategorija 65+. Da li je karavan bezbednosti saobraćaja isto jedan od projekata koje je pokrenula između ostalog i Agencija za bezbednost, način da se afirmišu ljudi i shvate koliko je zapravo važno biti savestan i vozač i pešak i uopšte učesnik u saobraćaju? Jest, karavan za bezbednost saobraćaja pokrenulo je ove godine Ministarstvo unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije. Krenuli smo iz grada Sombora. Karavan je otvorio potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova, gospodin Ivica Dačić. Krenuli smo od Sombora, to je bilo 22. i 23. Zatim imamo Bor, Kruševac, Valjevo, Pirot i završavamo 14. i 15. juna u Novom Pazaru. Kako je izgledao karavan? Karavan je u saradnji, znači sa, kao što sam rekao, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, Agencija za bezbednost saobraćaja, zatim Automoto savez Srbije, Nacionalna akademija NAVAK i ostale društveno odgovorne kampanje su uzele učešće i to je jedna jako lepa manifestacija gde su građani mogli da se edukuju, da počeo i od mališana koji su dobili poklone. Zatim imali smo tribine posvećene mladim licima, imali smo tribine posvećene budućim roditeljima gde su mogli da dobiju poklone svi. Kada govorimo recimo o budućim roditeljima, pre svake te tribine gde želimo da pokažemo koliko znači to bezbednostno sedište za prevoz deteta, na kraju su roditelji mogli da dobiju i to sedište besplatno. Ali čini mi se da sam negde pročitala da su imali prilike da vide i vozila koja su učestvovala u saobraćajnim nezgodama, prosto da se na neki način dočara kako izgleda vozilo posle saobraćajne nesreće. Jest, to je, da kažem, i praksa u svetu. Mi to malo izbegavamo, zato što kao narod dosta smo se nagledali tako tih nekih stresnih scena i onda pokušavamo na neke druge načine, ali definitivno već poslednjih 5 godina imamo neku stagnaciju, negde broj poginulih je negde oko 500 i nije, takve stvari ostavljaju jako, da kažem, jak utisak na sve koje vide to i onda pogotovo mladi se zapitaju, znači jednostavno shvate da se saobraćajne nezgode događaju svima, a ne ljudima. Nekom tamo, tako? Tako, upravo tako. Da. Koliko je Ministarstvo prosvete ima sluha za vaše projekte? Posebno želimo da apelujemo na mlade, one koje tek dobiju vozačku dozvolu, kako da se ponašaju u saobraćaju, da je vrlo bitno pratiti sve te propise. Da li postoje neke tribine gde mladi, malo pre ste pomenuli i decu još ranijeg uzrasta dok nemaju vozačku dozvolu od 7-8 godina kada krenu u školu, koliko je važno edukovati decu? Pa ovako, znači kada pričamo o tribinama, mi posvećujemo pažnju svim starosnim kategorijama. Znači počev od predškolskog uzrasta gde delimo... Kako izgledaju te tribine? Kako deci objasniti koliko je važno znati prvo da gledamo u semafor, je li tako? To je prilagođeno, upravo tako. To je prilagođeno tom uzrastu. Krećemo sa predstavom Pažljivko, gde oni na jedan njima zanimljiv način, to je predstava jedna, Pažljivko je
14-godišnji dečak, gde on na njima zanimljiv način pokazuje neka osnovna pravila, počeo od toga kako preći ulicu, gde preći ulicu i tako dalje. Zatim, kada govorimo takođe deci predškolskog uzrasta i prvog razreda, svaki đak prvak dobije knjigu Pažljivkova pravila u saobraćaju, isto jedna jako interesantna knjiga gde oni sa svojim roditeljima ili samostalno mogu da nauče dosta toga i da budu bezbedniji u saobraćaju. To je za mlađu decu. Šta je sa onom malo starijom? Sa onom malo starijom i najproblematičnijom tu agencija... Pa dobro, to je nekako očekivano u njihovom uzrastu i onda agencija se prilagođava njima. Trudimo se da učestvujemo na svim manifestacijama gdje su oni prisutni, počev od Exita, raznih festivala, Love Festa i tako dalje, da ne navodimo, da ne reklamiramo, upravo tako, ali jednostavno to su sjajne prilike da im priđemo i da im jednostavno da probamo da promenimo svest kod tih mladih ljudi da ne koriste prvenstveno alkohol i prekoračenje brzine je veliki problem. Brzina je ubica broj 1 na srpskim putevima. Strašno je to što nam svake godine, kao što sam napomenuo na početku, strada preko 120 u proseku mladih ljudi. Prošle godine smo imali smanjenje negde oko 80, odnosno tačno 82 je smrtno stradalo mladih ljudi. Kada kažem mladi ljudi, podrazumijem starostnu kategoriju od 15 do 30 godina. To su zaista zastrašujući podaci. Zastrašujući, upravo tako. Vrlo je bitno da pričamo o ovim stvarima, da edukujemo mlade. Mene interesuje kako oni kada vršite te, mogu da kažem, i analize i uvek ste tu među njima sa tim svojim projektima, kako oni, da li ima interesovanja, da li pitaju, da li se interesuju od vas da saznaju neke stvari? Vrlo su zanimljive te tribine. Recimo, mi pokušavamo svake godine, organizujemo kampanju Nama turu bez automobila. To je jedna kampanja koja je nastala u gradu Kragujevcu kada su, vraćajući se sa maturske večeri, stradali maturanti 2014. godine i na inicijativu njihovih drugara i profesora nastala je kampanja. Kampanju je kasnije preuzela Agencija za bezbedan saobraćaj i konkretno ove godine 46 lokalnih samouprava je uzelo učešće u toj tribini. Tribina se sastoji od predavanja gde je kolega jedan naš, Milan Srdić, koji je upravo na taj način postao invalidno lice kada je sa 19 godina vozio motocikl bez kacige, doživio saobraćajnu nezgodu i, nažalost, živi danas je u invalidskim kolicima. Međutim, to je jedan sjajan momak koji je nastavio život i mi smo jako ponosni na njega, na koji način on prenosi, da kažem, to svoje iskustvo i iskreno jako veliki uticaj ostavlja na te mlade ljude koji tek kreću da žive. Pa on priča svoju životnu priču. To je, koliko se ja ne varam, akcija Maturiraj, ne turiraj, je li tako? Upravo tako. Ove godine naziv kampanje Ne turiraj, maturiraj. Tako da, pored toga, Agencija za bezbednost saobraćaja ima simulatore. Konkretno, najzanimljiviji njima je simulator prevrtanja vozila, gde u kontrolisanim uslovima na jedan zanimljiv način oni mogu da osete kada se prevrnete u vozilu, koliko taj sigurnosni pojas ima ulogu i koliko znači. I to je vrlo bitno da se mladi edukuju, a interesuje me koliko je važno biti odmoran kada se krene na put i sedne se u auto.
Umor je jedan od uticajnih faktora koji naročito u letnjem periodu, kada imamo veliki broj tranzitnih putnika, Srbija je tranzitna zemlja, imamo koridor 10, koridor 11, tako da je izuzetno bitno da budemo odmorni kada krećemo na put. Iz tog razloga Agencija za bezbednost saobraćaja je pokrenula kampanju Vozi odmoran, gde dajemo pre svega flajere sa podsjetnicima šta to treba uraditi, kako se ponašati da ne bi doživjeli saobraćajnu nezgodu zbog umora. Tako da je naša preporuka da na svaka dva sata pravimo pauzu od 15 minuta i tako dalje. Iza nas su i neke vremenske nepogode, bio nam je gost meteorolog, videli ste, bilo je kiše, bilo je oluje, nadamo se da toga neće biti, ali šta da radimo ako se nađemo u autu kada je jaka kiša, kad prosto uslovi na putu ne dozvoljavaju, niti možemo da negde sad stanemo, a ni da nastavimo put. Kakve su vaši... Nažalost, poslednjih godina imamo te neke oluje i stvarno su problem koje između ostalog prave i materijalnu štetu. E sad, vozači mnogo, jednostavno nije nam, to ne sme da nam bude prioritet da zaštitimo svoje vozilo. Vozači rade razne stvari koje su jako opasne. Od toga da na autoputu stanu ispod nadvožnjaka, da se zaustave u tunelima, to svakako nije rešenje. Ali svakako vremenske prilike imaju veliki uticaj na nastanak saobraćajnih nezgoda, jako veliki uticaj. One pre svega utiču na raspoloženje vozača, zatim utiču na vidljivost i ono što je najbitnije utiču na samo trenje, odnosno prijanjanje pneumatika na podlogu. Tako da, kada kiša počne, ono čega se moramo pridržavati pre svega jeste odstojanje u odnosu na vozilo ispred nas i preporuka je da ako nas, da kažem, imamo kišu ili grad tokom putovanja, da je na prvom mestu gde možemo bezbedno da se sklonimo sa puta, sačekamo, da li to benzinska stanica za snabdevanje goriva ili odmorište, da se parkiramo i sačekamo da prođe to nevreme i zatim nastavimo put. Takođe, preporuka je da pratimo vremensku prognozu, naročito u ovom periodu kada maltene imamo svakog dana neko nevreme u određenom delu Srbije, da pratimo vremensku prognozu i u skladu sa tim prilagodimo naše putovanje. Da li je to, znači da li možemo da odložimo, svakako je preporuka da odložimo kako bismo izbjegli neke neprijatne situacije. Ja bih voljela da iskoristim ovo vreme još jednom da apelujemo na sve učesnike u saobraćaju kako da se pravilno ponašaju. Šta biste im vi poručili? Da poštujemo pre svega ograničenje brzine. Znači, od svih saobraćajnih nezgoda koje se dese u Republici Srbiji, brzina je uticajni faktor u svakoj trećoj saobraćajnoj nezgodi. Brzina ima jako veliki uticaj na ishod saobraćajnih nezgoda. Recimo, naročito kada su pešaci u pitanju, recimo, navešću vam jedan primjer da nekada u naseljenom mestu brzina je, maksimalno ograničena brzina je bila 60 km na čast. Znači, ipak mi mnogo brzo vozimo automobile kod nas u Srbiji. Sada to je glavni problem. Sada je to smanjeno na 50 km na čast. Za samo tih 10 km na čast razlike, smrtnost pešaka je smanjena duplo sa 80 na 40%. Ja sam sigurna da ova priča imaće svoj odjek, da će dobro razmisliti pre nego što umorni sednu u auto, a ja vam se zahvaljujem što ste ustali ovako rano i bili naš gost u dobro jutro, odnosno u ranom jutru.